pošto si već promenio nekoliko lokacija, šta ti je potrebno da bi se negde osjećao domaćino? Za svim lokacijama je bilo super. Nažalost, Srbija je toliko nisko postavila tu letvicu podnošljivog i nepodnošljivog da je sve super. Uhutio sam sebe da u lakom metrovu, tako ću ga nazvati, uopšte ne potrebljavam mobilni telefon. Svi zure u mobilni, a ja gledam u ljudi i gledam napolje. I onda skontam da mi to ostalo od poslednjeg puta. Jer ja poslednji put vozio gradskim autobusom ili tramvajem u Beogradu da me neko nije prepoznao pre 15 godina. Tad nije bilo mobilnog telefona u koji bi neprekidno zurio. I onda je meni to ostalo kad sam ušao u laki metro. Ja zar sedim i gledam ljude i ljudi me ne prepoznaju. Čak ni oni koji pričaju se su hrvatski, gleda ne očekuju da baš mene tu ugledaju ili sretnu. I onda je to za jednog pisca super zato što možeš da posmatraš. To je jako, jako super stvar jer upijaš energiju i konačno neku normalnu, a ne negativno nadrkanu srpsku energiju, nego veselu, normalnu, zapadnjačku, civilizovanu energiju i zapravo svuda gde možeš da funkcionišeš bez straha za život, nažalost, kako god to zvučalo možda i patetično, se ja osjećam kao kod kuće. Odomaćeni. Drugačije priče iz emigracije.